Gospodin Đorđević, ono što će u svakom slučaju biti veoma značajno za srpski sport, a što pokazuje, ja bih rekao, jednu promenu u odnosu prema sportu, to je sajam sporta koji će biti u Beogradu, a ono što za nas Piroćance je veoma značajno, što ste vi kao predstavnik grada i sportskog centra pozvani da kao dobar primer govorite na otvaranju sajma, to je prvo, i drugo, Pirotska opština, sportski centar, do sada su mnogo uradili na izgradnju objekata, privlačenju investitora, realizaciji brojnih projekata i tako dalje. Imaćemo svoj štand i ja bih rekao sveukupno, imaćemo šta da pokažemo ne samo srpskoj, nego i svetskoj javnosti. Pa jeste, ja uvijek pričam, ni sami Pirotčani nisu svesni šta smo mi ovdje u gradu uradili. I onda mora, kada vas neko drugi pohvali, naročito država, ovo je reč o Ministarstvu omladine i sporta, a na sajmu sporta neće biti samo Ministarstvo sporta, bit će ministar zdravlja, bit će ministar odbrane Gašić, bit će puno ministara, znači malte ne pola vlade će da bude na tom sajmu, i kada ste deo takve priče, u nekom pozitivnom kontekstu, onda je to najveća pohvala za vaš rad. Ja stalno pričam da Pirotčanci možda i ne vide sve to što ima Pirot, i Bugarska jeste vodeći partner po investicijima, ali mi smo bili u Montanu, tamo se samo 7-8% dece bave sportom. Oni imaju strahovite ulaganja, veće nego mi trenutno. Montana radi 100 miliona evra projekta u ovom momentu. Mi radimo celu opštinu Pirot za milion, ali ako vam kažem da su kod nas svi ti projekti stvarno održivi, jer vidite da nema ni jednog termina u sali i svi se deklarišu za taj sport. Nažalost, u Pirotu ste čuli puno prozivki protiv toga što mi sve radimo. Čak i protiv zatvorenog bazena. Protiv svega, ja kažem, protiv svega, ali evo, stiglo je zvanično, ja kažem, Ministarstvo sporta bez ikakve politike, bez ičega, to je jedna čista lepa priča, nas je pozvala i ja sam juče dobio agendu, iako vam kažem da smo u subotu, u agendi piše u subotu 10 sati kod ministra Vanje Udovičića, na kafici ja i još, mislim, Sombor i Zrenjanin, tri predstavnika opština. Tri dobra primjera opšte prakse, onda ćete vidjeti koliko je značaj svega toga. Treći dan je nacionalni seminar za generalne sekretare za sve saveze, znači bit će svi sportski savezi od košarkaškog, ne znam, od prilike koliko saveza, svi predstavnici lokalnih samouprava, i posle otvaranja tog nacionalnog seminara, koji je otprilike i najvažniji događaj na celom tom sajmu sporta. Ja mislim da sam ja treći ili četvrti predavač, imaćemo svaki po 15 minuta jedno izlaganje. Nama je zadata tema otprilike šta smo mi sve izgradili u oblasti infrastrukture. Ovdje gde sada sedimo na omladinskom stadionu, to je bio jedini objekat koji smo mi imali pre 10 godina, ali neka se sete Pirotčanci, ja kažem, Srbi brzo zaboravljaju. Omladinski stadion kakav je bio, i bio jedini objekat, rukometašte igrali napolje, svi su igrali napolje. A evo, posle 10 godina mi smo najbolji primjer dobre prakse i stvarno smo od infrastrukture puno uradili, ali ne, kažem, samo u oblasti infrastrukture, to je samo jedan deo, nego stvarno, to što sam pričao malo pre sa Montanom, nemamo ni jednog praznog termina i naša deca, veliki broj deca, negde oko 25-30% deca su u sportu, u nekom obliku, da li može čak i u folkloru, u plesu, ali imaju to svoje slobodno vreme provode na najkvalitetniji mogući način. Mi ćemo imati svoj štand. Imamo svoj štand, da je otprilike su nas sad poslali kako će sve to izgleda. Znači, mi ćemo sportski centar, opština Pirot i sportski savez zajedno napraviti naš štand, gde ćemo tri dana prezentovati ono što imamo, šta smo izgradili, a naročito ćemo predstaviti Božićnu školu sporta, jer otprilike ja vidim da svi oni tu tragaju za nekim modelom kako, pa imaju, na primjer, sajam sporta u Kragujevcu, gdje prosto iznesu tezge i po meni je to mrtvo slovo na papiru, pa dođu ljudi, pogledaju, uzmu brošure. Mislim da smo mi napravili dobar sistem za vreme raspusta, kada je deci svoje najdosadnije, da dođu, da pogledaju, da probaju više sportova, da izaberu sport, i mislim da je to trenutno najbolji način i u Srbiji kako smo mi došli do dece. Znači, one što pričaju o toj dostupnosti, mislim da smo mi našli dobar način i da je to Božićna škola sportova, i sa time ćemo ih uostalom upoznati. Znači, pored infrastrukture, ne postoje ni jedan termin u salama do 12 uveče. Ako pogledate ovdje omladinski stadion, pitch teren u Prčevcu, su celo vreme zauzeti, čak i po kiši deca igraju, i mislim da smo mi u tom delu
u ovom vremenu kada imate kompjutere na drugoj strani, kada imate deformitete, kičmenog stuba, svako treće, četvrto dete gojazno, da smo mi kao lokalna samouprava, i to je naš zadatak, puno dece animirali da se borimo protiv baš toga, jer je zdravlje ipak na prvom mestu.